Vi znate da će studenti za 1000 dinara da urade šta god. Znači da se studenti, svaki student će da izađe gde god da mu kažete date mu 1000 dinara i pojavit će se gde god, na Gazeli ili negde drugde. Student će da izađe za 1000 dinara. To vam Aleksandar Vučić dao tu recepturu. Naravno da nije. Kako vas bre nije sramota? Znam tako, zato to i pričam. Da vređate studente ovde. Ajde ponovite to još jednom, molim da vas čuje sad cela Srbija. Šta ste rekli, da će svaki student za 1000 dinara da izađe? Koliko plaćaš demonstrante? Treba da vas bude sramota. Vređate studente. Ne vređam studente. Dobro, to što ste rekli, to ne da uvredljivo. Morat ćete objasniti tim studentima. Ko to njih plaća za 1000 dinara? Evo ja ću da dovedem u sledeću emisiju studente koje će da kažu jeste za 1000 dinara. Jeste, kaže za 1000 dinara ja ću da se pojavim gde god. Ti studenti se ne prodaju. To su deca koje se ne prodaju. Ne može da ih kupi ni Aleksandar Vučić za 100 evra. Sram vas bilo šta radite. Ja pozivam sve ljude da 3. izađu na izbore i da glasaju za život. Ovo što vi radite ovde je sve samo ne život.